pojačati za ovu sezonu. Imamo neke informacije da će biti liga jaka, možda jača nego prošle godine, ali vidim da smo svi spremni, da smo jedna dobra ekipa, bit ćemo još bolja, da treniramo i da pravimo rezultat. Želim vam sve najbolje. Mi ćemo se družiti ovih dana više, pa ćemo onda da popričamo, to je sigurno. Raspored treninga, samo ću da vam kažem, za do kraja ove nedelje, znači danas treniramo pola sa profesorom, sad će da stigne, pola igra, radimo malo da osjetite salu, koševi, sve, neki uvodni trening, posle toga imamo sutra, ujutru trening pola 11 i popodne u petak isto pola 11 i pet popodne i subotu ćemo da napravimo od 9 do 11, kao mi ljude, da kažem, da igramo 4 perioda po 10 minuta da se nastrčimo malo. Znači, u globalu planu mi ćemo da pričamo ovih dana dosta, tako da ne bi ja više to. Imate li nešto vi? Deda nam se vratio, oporavio se teške povrede, da ne vidimo. Ajmo, stavite loptu, koliko tu.